Vajce, priznam, ko prizna pola mu se oprašta ovde. Nema, ne mogu nikako stignem. Ja dođem na utakmicu i da te vidim, pratim, Miki nam šalje sve, međutim, ipak je drugačije. Moje izvinjenje, utakmicu, evo javno se izvinjam, u vreme kada zaista ne mogu, kada je to neko vreme, da pokušam da uzem vazduh, nedelja popodne, večer za ponedeljak, ali ajde da napravimo neko rezime. Imao si neke utakmice koje si mogao dobiješ, citirao sam tvoje izjave, jeste sve to košarka? Pa dobro, početak je još takmičenja, tek su tri kola prošla, još pokušavamo da nađemo svoju igru, imamo neke sitne povrede, tako da verujem da će kada to sve, kad se svegne, kad poboljšamo trening, vratimo se na u salu kompletni, tako da verujem da će to iz utakmice u utakmice biti bolje. Ova utakmica, ovo što ste izgubili na kraju, pretpostavljam, to ste i rekao, da je to iskustvo, imam utisak da dosta tih mlađih sad polako traže mesto u prvom timu. Pa jeste, naravno. Imali smo dobijenu utakmicu, slobodno mogu da kažem, pet razlike na 37 sekunde. Međutim, ono što se najviše ne traži u tim momentima, faul na protivničkoj polovini, vreme ne ide, dozvoljava slobodna bacanja protivniku. Tu se uvukla neka nesigurnost u nama, neki strah, tako da nismo uspeli da se izvučemo iz toga, ali opet kažem, mlada su deca, uglavnom sve, tako da verujem da će one kroz iz nedelju u nedelju, kroz trening, kroz ove utakmice jake da napreduju i da mogu da budu još bolje tokom. Neko fali, jer roster nije pun i ovaj COVID i ima studentkinje i kod tebe ima dosta tih nekih detalja. Pa jeste peh, prvi veliki peh je bio povreda Marije Marković u prvom kolu, ona je povredila na tega ligamente kolena, trenutno u fazi oporavka, trebalo bi tokom u naredne dve, tri nedelje da se polako priključuje treningu. Takođe, tri devojčice su trenutno u izolaciji zbog kontakta sa svojim roditeljima, tako da i to utiče na naš trening. Jana Dinić, koja je prošle godine svaku utakmicu bila sa nama, ona ima svoje obaveze u prvoj ekipi studenta, izborila se, ima pristojnu minutažu, tako da protivnici uglavnom zakazuju te utakmice na gostovanje kad igra student, da ne bi ni ona igrala. Međutim, šta je tu je, to su trenutno, takav je roster, takva ekipa, tako da gledat ćemo tokom opet sezone kao prošle godine da uzrazno ide mlada ekipa, to se i očekuje, da one kroz trening, kroz nedelju napreduju, rade, pa u nekom momentu da to krene, naravno verujem da će i u tom trenutku da i pobede dođu koje su, naravno svi volimo da pobedimo i bolje i lepše se radi kada se pobeđuje, tako da ja verujem u ovu ekipu, verujem u naš rad. To se pokazalo prošle godine, a sad vidjet ćemo šta će to doneti budući. Moj vikend? Vikend, nedelja 16 sati, u Subotici igramo sa Spartakom. Spartak je krenuo dobro sezonu, oni su svoju ambiciju još pre početka sezone da se ekspresno vrate u prvoj ligi Srbije, tako da gledat ćemo da tu utakmicu što bolje odigramo, što čvršće, što sigurnije, jer nakon te utakmice imamo dva domaćinstva kući, tako da to nam je prioritet da okupimo ekipu, da oporavimo, da ove devojčice koje su u izolaciji krenu sa treninzima i verujem da će to ići kako treba. Igraju i ove mlađe selekcije? Mlađe selekcije, da, u ovoj sezoni smo prijavili tri, pored seniorske ekipe, još tri selekcije u takmičenju. Juniorke, pionirke i mlađe pionirke. Pionirke i mlađe pionirke svoje takmičenje kreću prva nedelja novembra, 6. na 7. novembar, a juniorke svoju kvalitetnu ligu za odlazak na državno prvenstvo krenuće početkom februara. Do Subotice? Pa dug put, idemo na dan utakmicu, 7 sati je polazak, uslovi su takvi, tako da na to ne možemo da utičemo. Pa dobro, da, već smo navikli na to godinama, tako da vidjet ćemo. Prvi put idem u Suboticu, tako da vidjet ćemo šta donosi ta utakmica nakon završenja. Srećan put. Hvala puno.